Nalazimo se na parceli poljoprivrednog gazdinstva Popović Skorenovac, koja je zasejana dekalbovim hibridima. Na ovoj parceli je trenutno hibrid 5075. Smatramo da je dekalbo hibrid i semenska kuća dobra zbog dobrih prinosa prvenstveno, a i zbog otpuštanja vlage. Mislim da su trenutno najbolji što se tiče otpuštanja vlage, što je jako bitno u tim nekim jesenjim vremenskim uslovima. Doduše, ova godina je specifična zato što je suvo i ekstremno sušna godina, ali kada uđemo u neki period normalne jeseni, onda znamo da budu kišovite i je teško je iz ovakih vremenskih uslova kada su kiše ili nešto izvlačiti kamionima robu. Onda je jako bitno što dekalbo ima to brzo otpuštanje vlage da možemo što pre da izađemo iz našeg takozvanog rita, gde možemo po suvom da ga uradimo i kasnije je to jako bitno zbog same obrade oranja i bilo čega utroška nafte. I nama je zbog prevoza jako bitno zbog samih kamiona da mogu da idu u transport. Imamo preko desetak njihovih hibrida, na ovoj parceli je 5075 koji je izvanredan hibrid, sigurno ćemo ga sejati opet. Nećemo da se vežemo za jedan hibrid, nastavit ćemo i dalje kroz više vrsta hibrida. Dekalbo je kod nas u našem gazdinstvu zastupljen sad nekih sad trenutno 95% hibrida njihovih. Volimo da sejemo 430 do 450 FAO grupe, to su nam omiljene zbog upravo onog otpuštanja vlage i brzog izlaska sa parcela i svedoci smo da nisu ni malo manji nešto prinosi u odnosu na neku kasniju FAO grupu. Mi sa ovim FAO grupama 430-450 postižemo dobar prinos. Na ovoj parceli mi sada trenutno imamo oko 9 tona kukuruza na ovu ekstremno sušnu godinu. Da li možemo mi da je nazovemo ekstremna kad je ovakva? Ali dobro, ovaj je neki potez da je rodilo. Imamo poteza možda da je manje rodilo, ali smo izuzetno zadovoljni sa dekalbom. Mi parcela ispod 6,5 do 6,800. Prosek parcela nemam. A za ekstremnu sušnu godinu to je stvarno jako dobar prinos. Kažem opet, ovde prebacujemo nekih 9 tona. Što smo baš i više nego zadovoljni, to je kao normalna godina. Pa zadovoljni smo i sa nicanjem i sa sklopom u odnosu na neke komšije, na neke možda konkurentne kuće, hibrida. Vidi se razlika u početku gde dekalbo onako izgleda malo čudan, sa nekom bledom bojom. Kad vidimo neku konkurentsku kuću, zelen, modar kao zdrav onako, onda mi mislimo da smo pogrešili. Međutim, kada dođemo do ovoga najbitnijeg dela, kada komen kaže sve, onda vidimo u koliko je prednosti upravo dekalbo. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.